Jelena Seložan iz Novog Sada, 22 godine ima, poželao je da se pojavi u drugom krugu i to je se ostvarilo. Ona je u produkcijskom timu. Ne, Milica, njena drugarica ovde. Poštovanje. Zdravo, Milica, kako si? Odlično, vi? Pa evo ja radno i paradno. Ja sam više paradno. Ti si više paradno. Dobro, belom si onako. Pa radim. Belo, crno. Poželao Indira Radić. To je ovaj prva pesma s kojom se tvoja drugarica predstavlja. Ti nisi sigurno dobro radila s Miljim ili sa Snežanom? Sa Snežanom. Sa Snežanom, jel? Da, da. Tužan krevet moj, ovaj hladan znoj. Jao! Od tuge i plaća sam pobelela. I nije me strah što ne vidim dan. Priznaću ti da sam te poželela. Zalivam ja to cveće u belo. Gledam moju dugu boje pepela. Davno sam ti ja opekla se sva. Priznaću ti da sam te poželela. Poželelo. Oni su konstatovali samo da je ona pevala, ali glasove dali nisu. Jesi ti nešto njoj pričala već za takvim činima? Nisam joj pričala ništa. Ništa, a? Sam htjela da je plašim. A nisi htjela? Šalim se, pa dosta je vežbala ovaj... Ja, malo je kilom ušla prvu pesmu, onako posle se malo zlačila i to ono, a? Pa dobro, sad mi bude pevala. Šta je ovo, slađa legre to, a? Pa tako. Mm-hmm. Drmaj, drmaj. Drmaj, drmaj. Afrika, a? Život svoj da se zakune, sa nama da je gotovo, da sakrije, on to ne ume, da sve bi opet ponovo, opet on bi da zagrli, plame što još ga boli, to svi su znali, a on se pravi, Đorđe Nikolić, poznati onako kao David je reagovao sa da. Ne, to sam ja poslala, ja sam Milica Nikolić, on je Đorđe Nikolić. To, to je, to, to. Bravo. Ne. Soba do kujne. Odavde radim na daljinu. Osađanka, svaka čast. Evo večeras, nakon ove dve numere, žiri ti ukazao poverenje da možeš da stigneš do baraža sa ova četiri glasa. A pevala nam je Jovana Seležan, 22 godine. Iz Novog Sada. Tako je. Hvala. Dopala se i publici, ako bi se naravno računao njihov glas, ali to eto, samo možemo da primimo samo kao informaciju. Mili, zadovoljan, da ili ne, čućemo na kraju, ali je bodrio sve vreme. Ja mislim malo više da je trebala, ali ajde. Vidi, Jovana, kad si krenula prvu pesmu od Indire, da je bio panik taster, oni bi ti udarili. Mara bi ti udarila i ceca panik kao ništa. Jer je
Tako si krenula, ja kažem, gotovo, ova ispada. Međutim, ali srećom kako je odmicalo vreme. Da. Posle pola se... minuta je ušla u sve i... Ali ona na probi ima tremo, zamisli ovdje. I ona svi na probi se trese, ne možeš da je smiriš. Imaš tremo? Jedva smo, jedva smo radili. Pa malo, niste imali iskustvo takmičenjima, pa mi ovo prvo... Iskustvo? Jedva smo probu radili, da. Dobra si bila u odnosu na to kako je bilo u prvom krugu, kako mi smo zadovoljni, sad ćemo čuti šta će oni da ti kažu. Sve ste rekli. Pa sve. Ali vidi se jedna opuštenost kod devojke. Ona se na sceni osjeća komforno, baš. I vidi se da uživa u tome. Istovremeno bilo bi daleko lepše da ti se nisu desile ove greške u prvoj pesmi i da si pevala malo tačnije, preciznije, mislim na intonaciju. Verovatno bi onda bilo i više glasova. Program, lep, sve da, okej. Da, da. Ali mislim da te je nesigurnost poštala ova dva glasa. Šta kaže Boske? Da. Pa, složio bih se sa Marijom i mislim da je u prvoj pesmi prva strofa malo bila problematična, refren u redu, kao i u ovoj drugoj strofi. Ali opet bi se moralo napomenuti da je mentori su stvarno odradili svoj posao, naročito Sneža i Mili. Ne znam da li je još neki treći bio, možda Vladan. Možda Vladan, nije. Ovo je Sneža, ovo je Sneža. Međutim, mislim da je Mili tu odigrao presudnu ulogu, jer zašto? Kao i uvijek. Zašto? Zato što je igrao, zato što te prosto nosio sve vreme. I zviždao uprste. I pa navijao, on je prosto pravi mentor. Upoznao se sa njom. Da, Bosanac pre emisije pitao Milija, Milija, hoćeš da mi kreiraš moj kanal? Mili kaže, hoće sa zadovoljstvom. A Bosanac mu je rekao, ne brini, neću te više bušiti, sve ću te hvaliti i to je to. Tako da, to je samo jedan primer. Neverovatna jedna stvar da ti, em što sediš, si čak i nepristojan za stolom, jer prisluškuješ šta dva prijatelja pričaju tiho. Pa ja moram da vidim šta dva ozbiljna muzičara na kao sudija. Kao i kad na nekim drugim stvarima, tako, mislim. Sluša i primjenjuje. Da. Da. Tako da, dragi gledalci, ne možete očekivati neki duel između Bosanca i Milija. Ako te zanima da čuješ pravo šta je, trebao si reći šta to pričate. Ti mi je rekli, a ne samo polovičnu istinu ispričati. Ja sve kao sudija moram da čujem, zapažanja i da prenesem televizijskim gledalcima, jer oni moraju apsolutno sve da znaju šta se dešava u zvezdama. A ti si u stvari jedan žbir koji i van posla, kao što je i mene neko nazvao žbirom. Ja. Gdje si me ono nazvao? U grupi. A što? Pa, to. Pa reci sad, ja sam rekao to javno, uvijek. Dopisujemo se mi lepo oko nekih stvari, je li tako? Pa reći koji? Neću da kažem koji, onda izađi iz grupe. Ja ću izaći iz grupe zato što Pa ne možeš da... Nego šta, idem ja s Milijem. Ali ti ne možeš da izađi. Uglavnom, Bosanca u toj prepisci nema. Bosanca u toj prepisci nema. Izađi iz grupe i idi u dupe, šta? Tako je. Ne može da izađe. Možda je najbolje tako. Dok ga admin ne izbaci. Administratori grupe smo Ana Bekuta. Ja stoga neće on niđe. Ja samo izbrišem ako. Samo op. Mi to samo op. Tako je, Maro. Da, Ceco, šta kažeš za ovdje? Pa, što se same tačke tiče, to jest izvođenje pesme, jeste bila malo nestabilna, ali ajde to stavljamo i pod tremu. Ali zato ti je nastup bio odličan, sve si nas razmrdala i ja sam ti dala glas, jer si onako kompletna bila na sceni, sad manje više falš ovamo, tamo, onamo, nije to ni bitno. Ovdje se bira kompletni utisak. Viki isto misli što i ti misliš, samo nije dala glas, ali to je to. Čekaj da pitam, devojku, niste rekli, jel... Nećeš da mi oduzmeš sada reč. Jel si i ti imala panik? Nulu je imala panik, dobila sam... Nula. Da. Nulu. Znači nisi dobila ništa. Zero, zero. A dobro, pa evidentan je napredak, mislim, to je... Strašan napredak. To je, baš su onako... Mentori odradili dobar posao. Snežo, je li tebi da pripišemo, može?
Dobro, okej. Okay. Ana, Sneža, jel tako, slažeš se? Ma ona se posvađala sa intonacijom, ali ima nešto u njoj. I, ali nije se posvađala, samo na par samo pikova. Na početku, na početku i na par pikova u refrenima, sve ostalo bi bilo tačno. Ma joj, mili, nemoj da se raspravljamo oko toga i nemoj da sumnjaš u moje uho. Znači, devojka ima nečeg, ima nekog šarma ima za sve. Ima dobro boju glas. Dopada mi se kako ona to radi. Da, dobro. Mislim da je to. I produkcija rekla to svoje. To. Imaš da. Nešto ti da kažeš, Jona? Nemam ništa, samo da se zahvalim svima. Vidimo se u baražu i... Hrabro, da, samo da. Hrabro. Znaš šta Ćao. Znači posle nule dobiti 4 glasa? To je napredak 400%. Ajde, zdravo. Ćao. Tako je, to volimo da čujemo da su bili vredni i radni i poslušni. I sad ako bude ovakav progres u nastavku, ja ne znam, posle baraža, ako devojka ode u naredni krug, šta možemo tek da očekujemo u trećem krugu? Ja moram Sanju da prekinem sa njenim umotvorinama i da je pitam odakle je ovako prelepa haljina? Dopada vam se. Jako. E pa drago mi je. Od mog prijatelja i dugogodišnjeg saradnika Huse Čobića, evo on je večeras mene ovako zamislio na sceni Zvezda Grand. Huso Čobić. A Huso, dobro, to je to. Muzika. Muzika.